Drama folk zvezde Tanje Savić i dalje traje. Iako je najavila da će uskoro otići po svoje sinove za Australiju, njen suprug Dušan Jovančević tvrdi da se to neće desiti. Ovo su detalji njihove nove porodične drame. Dobrodošli u Alo VIP. Agonija pevačice Tanje Savić trajala je skoro godinu dana, budući da od prošlog aprila nije sa svojim sinovima, s obzirom na to da ih je otac Dušan odveo sa sobom u daleku Australiju. Tanja je pre nekoliko nedelja iznenadila javnost i otkrila da je dobila starateljstvo nad sinovima, te da će uskoro otići u Australiju po njih. "Istina je da sam dobila decu, jako sam srećna", rekla je Tanja. Na pitanje da nam prokomentariše odluku suda, Dušan se iz Australije samo za Alo VIP poglasio porukom: "Mislim da nemam šta da pričam, sve je u redu, deca su tu, Tanja je u Srbiji i ne želi da dolazi po decu." Da li je ovo još jedna u nizu manipulacija Dušana Jovančevića, saznaćemo uskoro kada se i njegova supruga Tanja Savić bude oglasila. Gledali ste Alo VIP, a mi se vidimo i sutra veče u istom terminu.